Podaci iz prethodnih godina ukazuju da više ljudi umre od posledica izazvanih vrućinom nego od elementarnih nepogoda. Prepoznajte simptome toplotnog udara i sunčanice na vreme i spasite sebi ili bliskoj osobi život. Znam da sam šetao po Adi u onom periodu kad lekari ne preporučuju, od 12 do 5 popodne. Inače se ne izlažem toliko suncu, ali tog dana ne znam šta mi je bilo, kao da sam rešio malo da treniram, malo da se aktiviram i praktično sam tada dobio sunčanicu, mada ja to nisam odmah shvatio. Sunčanica je jedno od najtežih stanja koje nastaju kao posledica dejstva toplote. Dakle, direktna pregrejanost tela i direktni uticaj sunčevih zraka na mozak. Najčešći simptomi sunčanice su glavobolja, zažarenost lica, povećanje temperature tela. To kasnije progredira u promene u vidnom polju, da se osoba osjeća nestabilno, da može doći do gubitka svesti i naravno kome kao najtežeg oblika sunčanice ukoliko se na vreme ne reaguje. Bilo je, da, jaka glavobolja i počelo je da boli kao sinusi što bole u predelu korena nosa, pa posle čitava glava. Posle toga se javila mučnina, pa povraćanje. Toplotni udar nastaje kada postoji pregrejanost tela u uslovima kada ne postoji mogućnost da se odaje temperatura znojenjem, gube se elektroliti, zaista izuzetno ozbiljno stanje koje mora da se leči samo u bolnici. Oni su mi rekli da moram da boravim u zamračenoj, hladnoj prostoriji i što više da ležim, da odmaram, odnosno odmah da legnem i da hidriram organizam. Osobu da uklonimo u neku hladnu prostoriju ili eventualno u hladovinu, ta prostorija da je provetrena ili eventualno klimatizowana kako bi mogla postepeno da se snizi temperatura organizma, a kasnije pružamo dodatne mere prve pomoći u smislu da raskomotimo osobu, da damo neki hladni napitak, pomogućujemo i da je to neki sladak hladni napitak, ali dajemo gutlje po gutlje i naravno da stavimo hladne obloge recimo na čelo, možemo da stavimo na zglobne prevoje oko vrata kako bi polako snižavali temperaturu. Po kašičica, po gutljaj, neke tečnosti, najbolje ohlađenog čaja, ali ne ni mnogo hladnog, ili vode, ili nekog soka, prirodnog soka, limunade itd. Tako da sam tu proceduru sam ispoštovao. Nemojte stavljati direktno led jer on dovodi do periferne vazokonstrikcije, a nama je potrebno da se šire krvni sudovi na periferiji, da dođe do znojenja jer se znojenjem odaje toplota. Ako je u pitanju dete, ukoliko se njegovo stanje pogoršava, voziti ga u bolnicu. Dakle, nije ni dobro sa visoke temperature da uđemo u jako rashlađenu prostoriju pa zatim ponovo da izlazimo na visoke temperature, nego da to radimo postepeno i isto važi za automobile, tu mora skrenuti pažnju. Nikada da ne ostavljamo decu ili kućne ljubimce zatvoreno u automobilu, jer zaista može jako brzo da se podigne temperatura i samim tim naš organizam ne može da se prilagodi, da se aklimatizuje i može da dođe do velikih oštećenja. Sam dva dana mirovao, poštovao procedure i onda je već treći dan ujutru je to bilo sve u redu. Izbegavamo sunce u onim trenucima kada je ono najjače, znači on neki period od 12 do recimo 16 časova, da izbegavamo opšte izlaganje sunčevoj svetlosti. Takođe, uvek nositi neku flašicu vode sa sobom, prosto da bi mogli da se hidriramo sve vreme i isto tako da vodimo računa o oblačenju. Nije dovoljno samo voda, nego mora nešto slano, nešto slatko i da se nadamo da će se naš organizam izboriti sa ovim visokim temperaturama.